Za istinom trči duša moja, sine istine, i trčanju njenom nema kraja, niti imena njenom umoru. Bolje umiri se, dušo moja, i mirom svojim privuci istinu. Kako bi ti nazvala onoga ko bi u ponoći rekao: ne mogu bez svetlosti, moram trčati na sunce da donesem nekoliko zrakova? Našto počinjeti trk od 1000 godina, kad je svetlost brža od tebe i može ti pasti u krilo za nekoliko trenutaka? Otvori se, dušo, svetlosti, i svetlost će doći u tebe. Zidovi što stoje između tebe i istine jesu tvoja tvorevina. Samo kad bi ti mogla otvoriti oči, dovoljno da ih ne vidiš, zaista biće tih zidova zavisi od tvoga viđenja. Ako ih ti ne bi htela videti, oni ne bi postojali. Svi zidovi tvoje tamnice, dušo moja, sastoje se iz tvoga straha od sveta, iz tvoje želje za svetom i iz tvojih misli o svetu. Sve ove zidove ti si sama sazidala po uputstvu tvojih čula. U početku ti nisi imala čula i istina se nije delila od tebe. Kad si ti oslepela, poslala si čula da trče za istinom. Ne trči, dušo moja, jer svojstvo je čula da trče. Sluge trče i robovi, a Gospodar miruje. Gospode, istine i života, pomozi duši mojoj da se baci predate i zajeca. Ti si moje biće, moj život i moja istina, premili sine Svete Trojice. Ti si moje sve, ja ti se predajem naga i siromašna. Ja i nemam šta da odbacim, niti da prezrem, niti da omrznem, jer sem tebe ništa i ne postoji. Smiluj se i primi mu sve naručje.